I dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Idemo single player, create new world, znači zvaće se world, igramo na survival, čicne, da, inače ja sam Andrija, da, igramo na Risk Gaming TV, izvinite zbog ovakvih malih lagova, ali cheats on, šalim se, off. Bonus chest, ajde, ako će to olakšiti ovo preživljavanje, ajde. Zaboravio sam seed, ali dobro. Sam briga, ne treba nam seed. Valjda će to samo da. Dok se ovučite. Čekamo. Čekamo, what the fuck, ajde malo brže. Sačekajte. I ljudi, evo nas ponovo, što ovako baguje. I inače kad baguje, ja dođem samo ovako bum, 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 ili ne ovako. I ovako bam, bam, uradim to nekoliko puta. Ili ipak ne radim. Dobro, idemo mi da srušimo ovo drvo, inače vidite, ništa nisam radio, pričao sam, mislim prekinut telefonskim pozivom. Getting wood, ko je vakacija? I da, zbora se ne pogledam sa im u čestu. Nemam što smo, sjetite se, bonus čest stavio. Dosta drveta. I jedna sekira. Bup, bup. Ne piše mi durability. Ovo i ovo. Evo sad piše dobro. Ne piše. Zašto? Neće da piše. Isključimo mi ovo. Nego mi da skupimo još drveta. Aja, maja. Evo, ovo već malo brže. Cepaj drva. Baguj malo, zašto baguješ? Samo ne moram inače video settings 2 članka, inače igram na 60 fps-a, tako da ovo će sigurno biti na malo kraći video. Particle soul, dobro, da mi samo vidimo. I wave bobbing, ovo mrzim. To inače da mi se ne mrda ekran. Drvo. Ne mogu da dohvatim. Just ovdje. Ajde. Što baguje. Izvinite, malo mi je stari laptop. I znači ne mogu ništa, baguje previše. Inače znači samo ćemo nešto, ne znam ja, da, uzet ćemo ovaj chest, što da ne, da ne trošimo drvo za gaze. Ajde se, malo se telefonski poziv. I ljudi, evo me tu sam. Izvinite zbog onog telefonskog poziva. Ali kao što vidite, tu sam napravio neku malu podzemnu kućicu za prvu noć. Zapravo već je pala noć, koliko
Nema nikakvog išta. Tako da sad tu sam kao napravio neki mali rudnik da bi našao malo irona i čim sam prokopao odmah sam ga našao. Ako da možda mi se posreći pa ovdje nađem i dijamante. Evo ga. Evo ga. I oj, šta volimo ovaj jaja. Gledat ću već na samom početku preživljavanja imati ovako. Zapravo bolje ću koristiti ovu zemlju. Robio su durability. No, evo ga. Durability 96. Ovo ne može. Aha, gledaj šta sve držim u ruci. Može. Ne može. Jo, što baguje. Osjećaj mirisa svežeg vazduha. Da. Prva noć je gotova. Da, sad mi imamo sheeps. Da, i idemo u options. Difficulty će da bude hard, zato što ja se uopšte ne plašim čudovišta. I loka ćemo, nećemo. Što se to čulo? Ste vi to čuli? Idemo mi bolje u našu kućicu, špilju. Inače, nemojte da mislite da sam ja iz Hrvatske ili tako nešto, ja sam iz Srbije. Ja. Ovo ćemo da ispečemo, ali treba nam uglja. Znači ovo već može da ispeče 16 komada, zato što jedan ovaj ugalj, koliko? 3, znači 3 puta 8 su 24, taman. Ne vjerujem. Valjda će biti dovoljno. I da vidimo šta ima napolju, jer vidim koliko ja vidim meni hunger pada. Jedno. Pić. Idemo ovdje nešto. Jer to svinja? Gdje svinja? Svinja sove, dođi. To. 3. To mi reci. I hvala vam što ste pogledali ovaj epizodu. Nadam se da vam se svidjelo. What the fuck. Daj se Minecraft. Hvala vam što ste gledali ovaj epizodu. Vidimo se u nekoj sljedećoj. Ćao. Bye bye.